Malo I nedostaje za to da li je Beograd grad u kojem pada svetski rekord. Rojas, jedna od 12 olimpijskih šampiona iz Tokija koja je učestvovala na ovom svetskom dvoranskom atletskom prvenstvu u Beogradu. Idemo. Yulimar Rojas kreće, dugačak korak, visoka je I ona. Rojas, dobar prilazak na dasku. Rojas, ide! Ide Rojas! Svetski rekord za Rojas! Imamo istoriju u Beogradu! Neverovatan rezultat za Yulimar Rojas, najbolji ikada u ovoj disciplini, kažemo, postavila je ona sa 15.43, sada za 31 cm bolje. Neverovatno! Rekordi kada se obaraju, obično to bude za malo, a sada za 30 cm. Nestvarno! Kakva elegancija, kakva tehnika, dugačke noge, visoka je 192 cm. I uspela da ispiše istoriju devojka koja će tek u oktobru proslaviti 27. rođendan. Čemu smo prisustvovali, poštovani gledaoci?